Dobar dan svima. Dozvolite mi da se najpre zahvalim organizatorima na posetu, na mogućnosti da danas delimo sa vama iskustva koje smo dobili u toj velikoj i unikatnoj priči, kako je rekao gospodin Feigl, to znači Evropska predstavnica kulture. Projekat Evropske predstavnice kulture jeste jedan najvidljivih projekata na području kulture u Evropskoj uniji. Ali je i projekat koji ima jako puno interesa, vizija, ideja i naravno i očekivanja. Kad je Maribor sa partnerskim gradovima počeo da razmišlja i koncipira kandidaturu za taj, da dobije taj tu titulu, bila su druga vremena, naravno, da prirodna rast je bila nešto očigledno i reći kao recesija ili globalna ekonomska kriza, koje su danas jako, jako češće, tada su bile jako retke. A naravno se je zbog toga promenilo i puno od početne ideje, početnih ambicioznih projekata. To je bilo ono nekako rekoncipirano i redefinisano i naravno moralo je da se prilagodi novim situaciji i novim razmerama. Maribor, kako znate, je drugi najveći grad u Sloveniji i u prošlom veku je promenio više puta svoju identitetu. Sa tom projektom smo na početku hteli naravno da potpuno transformišemo sam grad i čak i da dobijemo neku kulturnu eksploziju. Naravno smo neke stvari uspešno završili i kako vidite još smo danas kad smo proživjeli tu priču, još uvijek tu puni snage, pune energije i želim bi da sa vama delimo nekoliko naših iskustva. Sad ako počnemo možda sa samim početkom naše kandidature, kako je sve počelo, to je bila dan 2006. kad je grad Maribora. Grad Maribor izabrao kulturno društvo Hibla da spremi kandidaturu, da spremi znači prvi koncept za dobijanje tog naziva. To znači za Maribor i za partnerske gradove. Maribor je bio zajedno sa pet partnerskim gradovima, znači Ptuj, Velenje, Slovenj Gradec, Murska Sobota i Novo mjesto. U toj samoj kandidaturi se razmišljali naravno o samim sadržini, o samom programu, ali i o drugim aspektima kulture, kao i o kulturnom turizmu i naravno i o infrastrukturnim planovima. Obavezni deo te dokumentacije bio i lokalni program kulture mesta Maribor, grada Maribor od 2007. do 2011. Svo dokumentaciju sa kandidaturom je Kibla poslala u februaru 2007. na naše ministarstvo, Ministarstvo za kulturu, koje je primilo sve zajedno četiri različite prijave od gradova Celje, Koper, Ljubljana i Maribor, zajedno sa partnerskim gradovima. U maju 2007. godine je tadašnji ministar za kulturu imenovao međunarodnu stručnu komisiju koja je posmatrala sve prijave i izabrala za grad kulture Maribor. To znači predložila je da bude to Maribor sa partnerskim gradovima, najpre je predložio naravno ministar za kulturu vladi i tada je to u maju, kraju maja, tu je bila